Dobroveče, drugi dan februara, ovaj utorak obeležio je dan u kome se na momente čak pojavljivalo i sunce, ali je i pored toga bilo hladno. U ovom momentu, kažu, ima i magle. Maksimalna izmerena temperatura u Beogradu je 5 stepeni, meteorolozi za sutra najavljuju topliji dan sa gotovo prolećnom temperaturom od 15. Međutim, nisu to jedine brojke koje nas ovih dana muče. Sa jedne strane broj zaraženih ponovo raste, dok sa druge strane vakcinacija se nastavlja istom dinamikom. Do sada je vakcinisano više od 481.000 ljudi. A preko e-uprave za vakcinaciju se prijavilo pa blizu 900.000 građana. Kolega Marko Maksimović je na terenu. Marko, punktovi su u ovom trenutku zatvoreni. Kako je protekao današnji dan? Znači, punktovi su zatvoreni, ali pre nego što pomenem nekoliko informacija vezanih za proces imunizacije, reći ću i da je u ovom trenutku u širem centru grada zaista velika gužva u saobraćaju, tako da je savjet za sve one koji imaju neke obaveze da sačekaju marka da se emisija Beogradske hronike završi, pa tek onda da sednu za volan. Što se tiče procesa imunizacije, on je danas nastavljen posle dana predaha. Juče su bili aktivni radnici Zavoda za biocide koji su dezinfikovali 18 punktova u našem glavnom gradu, pre svega hale 3 i 11 na Beogradskom sajmu, gde je do sada vakcinisano 50.000 ljudi, ukupno u našem glavnom gradu negde oko 105.000 ljudi. Kako su najavili gradski čelnici, građani koji su do danas mogli da biraju između kineske i ruske vakcine na Beogradskom sajmu od sutra ili od četvrtka, to će moći, dakle u izboru će imati i treću Pfizerovu vakcinu. Čućemo sada šta o procesu imunizacije, šta su nam rekli članovi gradske vlade Nikola Nikodijević i Nataša Stanisavljević. Ono što je nama značajno jeste da će nam se početkom sledeće nedelje susresti vakcinacija i revakcinacija. Upravo iz tog razloga otvaramo nove punktove kako bi kada dođe do susreta vakcinacije i revakcinacije podjednako efikasno sistem funkcionisao s obzirom da će biti povećan broj ljudi. Tako da očekujem do kraja nedelje da počne da radi i punkt u Belekspo centru. Zatim ćemo otvoriti još jedan punkt na levoj obali Dunava, najverovatnije u našoj novoj zdravstvenoj stanici Domu zdravlja u Borči i očekujemo da počne da radi i Zavod za biocide na Banovom brdu, tako da i kada bude počela revakcinacija, ne očekujem veće gužve i veće zadržavanje. Kada je u pitanju, znači, dalji rad call centara, oni su otvoreni od 8 ujutru do 8 uveče, tako da najstariji sugrađani koji imaju bilo kakav problem ili im je potrebna podrška putem prijavljivanja za e-portal, mogu pozvati bilo koji od call centara koji su otvoreni pri svakoj gradskoj opštini. Za kraj ovog prvog javljanja dve lepe vesti. Dakle, proces revakcinacije počinje već od 8. februara, a danas je kliničko-bolnički centar Zvezdara izašao iz COVID režima. Narednih dana to će učiniti i kliničko-bolnički centar Bežanijska Kosa. Slađo. Hvala ti, Marko, na ovom prvom uključenju. Vidimo se još do kraja emisije. A evo šta je još između ostalo. Gledate večeras u Hronici. Da li znamo dovoljno vakcinacije ili postoji još neke dileme? Gost Hronike je dr. Nada Kuljić-Kapulica, virusolog u penziji. Građani će uskoro birati kako će izgledati vagoni Beogradskog metroa. U najuži izbor su ušla 4 modela. Jedini izlaz je novi izazov za Anđelku Prpić. Ona je gost Hronike. Prilično dramatična i teška noć u Beogradu. Najpre požar u luksuznom stambenom kompleksu na Zvezdari, a zatim u Zoru na Čukarici. Još se ne zna šta su uzroci požara. Istraga je u toku, ali ovo što se dogodilo upozorava sve nas. Vodite računa. Dan posle požara u zgradi nije običan dan. Osjeća se neprijatan miris dima i paljevine. Požar skoro uvek umnoži probleme stanarima. Čak 27 vatrogasaca gasilo je požar koji se dogodio sinoć oko 20 sati i 30 minuta u zgradi ulici Ćirila i Metodija na Zvezdari. Vatrogasci su iz stana u kojem je izbila vatra spasili jednu stariju nepokretnu osobu koja je prebačena na odeljenje toksikologije na Vojno-medicinskoj akademiji. Vatra se brzo širila i prenela na krov susedne zgrade, tako da su evakuisani i ostali stanari. U ulici Ćirila i Metodija smo jednu stariju osobu koja je bila nepokretna takođe spasili. Određen broj lica je evakuisan, kao što i sami znate, u stambenim objektima, naročito sa visokim etažama. Uvek dolazi do problema u hodniku u stepeničnom prostoru. Dim se ponaša kako se ponaša,
i funkcija stepeništa prelazi u funkciju dimnjaka. Na drugom kraju grada, na Čukarici, jutros oko pola tri, još jedan veliki požar u suterenu zgrade u Brdovitoj ulici broj 12. Vatrogasci su iz vatre spasili tri odrasle osobe i jedno dete. U jutarnjim časovima je primljena devojčica uzrasta oko godinu i po dana iz požara koja je primljena zbog rizika od razvoja hemijskog oštećenja pluća, ali nema opekotine niti druge povrede. Na terenu je bilo 7 lekara hitne pomoći i 18 vatrogasaca. Uzrok je najčešće, to jest uglavnom, ljudski faktor. Sem poplave, udara groma i zemljotresa, za sve ostalo smo mi krivci. Samo se zapitajte koliko je neko u vašem okruženju, koliko puta je proverio elektroinstalacije, da li se one greju, osiguračke table. To se ne čini od samog nastanka, to jest izgradnje objekta, pa dok se nešto ne dogodi. U vatrogasnoj brigadi su nam rekli da se slični požari dešavaju često, čak jednom nedeljno, i zato apeluju na građane da budu posebno oprezni jer se zimi za dogrevanje koriste razni električni aparati koji nisu mesecima radili i da je veoma važno da te uređaje isključuju kada nisu u stanu. Srpskoj delegaciji koja se nalazi u Parizu danas su predstavljena četiri modela vagona za beogradski metro. To je danas potvrdio ministar financija Siniša Mali. Na svom Instagram nalogu objavio fotografije vagona beogradskog metroa, čija gradnja počinje krajem godine, ali i snimak. Građani će uskoro birati kako će izgledati beogradski metro između ova četiri modela. Koji vam se najviše dopada? To piše u opisu fotografije koju je objavio ministar Siniša Mali, koji je trenutno u Francuskoj, sa predsjednikom Srbije i zamenikom gradonačelnika Beograda. Evo i njihovih izjava. Dizajnerski tim koji je najbolji na svetu, radio najveći broj metroa u najviše gradova na svetu. Imali smo priliku da sagledamo sve prednosti i nedostatke jednog i drugog i trećeg i četvrtog na kraju krajeva dizajna, ali će građani Beograda, građani Srbije dati svoj glas onom dizajnu koji će pobediti i koji će na kraju biti implementiran u projekat beogradskog metroa. Velika je stvar, do kraja godine očekujemo početak radova, a tokom ove godine svim građanima Srbije, svim građanima Beograda biće data mogućnost da odluče o modelu koji će Beograđane voziti na prvoj liniji metroa. Građanke i građani Beograda imaće priliku da vide kako izgleda beogradski metro u showroomu koji ćemo napraviti na Trgu Republike. Pored toga, obići ćemo svaku beogradsku opštinu i pokazati ljudima kako će izgledati metro, gde će biti stanice i kakve će sve koristi imati od metroa. Ovo istorijski posao radi se za vekove i zato svi treba da učestvujemo u tome. A beogradski metro će ići na samo desetak metara dubine ispod arene i centra Sava, 27 metara ispod Trga Republike. Od dubine na kojoj se nalazi zavisiće i sam izgled stanice. I namera grada je da na konkursu za izgled stanice učestvuju mlade arhitekte. Radovi će početi do kraja godine. Glavna železnička stanica Prokop čvorište je železničkih tunela kojih u Beogradu ima ukupno 24. Njihova gradnja počela je pre pola veka u okviru velikog projekta izgradnje Beogradskog železničkog čvora. Sa jedne strane Beograd centra imamo četiri tunelske cevi. Od toga su dve tunelske cevi od po 3 km, takozvani Dedinski tunel. I imamo dve druge tunelske cevi, to su leva i desna tunelska cev, poznate kao tunelske cevi Stadion, koje su nešto kraće od po 400 i 500 metara. One vode do Karađorđevog parka i dalje ka Pančevu. Sa druge strane glavne železničke stanice Beograd centar imamo takozvane senjačke tunele. Samo na teritoriji, užoj teritorije grada Beograda nalazi oko 20 km pruge koje u tunelima. Tuneli su se gradili na klasičan način, dok su za kopanje Vračarsko korišćene krtice, a trebalo je da posluže i za gradnju metroa, jer u to vreme se uveliko radilo na projektu. Tehnologija je korišćena na klasičan način i putem čeličnog štita, to jest takozvanim krticama. Te krtice su primenjene na Vračarskom tunelu i tada je to bila najsavremenija tehnologija koja se koristila i u svetu. Ukupno je izgrađeno negde 15 jednokolosečnih tunela i oko dva tunela dvokolosečna i jedan više kolosečni. Ukupne dužine negde 30 km.
Najprometnijim beogradskim tunelima dnevno prođe stotinak teretnih i putničkih vozova. Osim jednog kraka Vračarskog tunela, čiji izlazi se nalazi u blizini Pančevačkog mosta i koji je građen za planiranu prugu prema Višnjici, svi ostali tuneli su u funkciji. I pored toga što su tuneli u Beogradu građeni tehnologijom koja omogućava njihovo bezbedno korišćenje 100 do 120 godina, Železnica ovih dana počinje pregovore sa Svetskom bankom o obezbeđivanju sredstava za rekonstrukciju. Saobraćenih tunela u Beogradu ima mnogo manje. Pored Terazijskog u centru, tu su i Stari Rakovički i tuneli ispod Straževice na obilaznici. U narednom periodu gradiće se još nekoliko. U centru Beograda planira se jedan Terazijski tunel koji bi krenuo, znači putni tunel koji bi započeo kod Ekonomskog fakulteta i završavao bi se kod Dunav stanice. Drugi tunel je Topčiderski tunel u produžetku mosta na Adi koji bi se završavao negde kod Partizanovog stadiona, a od Bubanj potoka preko Vinče do Pančeva u planu je da se gradi. Tu imamo železničku prugu, jednokolesničku železničku prugu i imamo autoputnu obilaznicu. Na autoputnoj obilaznici imamo dva tunela, kao i na železničkoj pruzi imamo dva tunela. Budući metro činiće tuneli koji će se kopati na različitim dubinama. Stanica Vukov spomenik trebalo je da služi kao stanica metroa, a na prokupu je izbetonirano stotinak metara tunela za metro. Ipak prve dve linije metroa proći će drugim trasama. Epidemija još traje, upozoravaju epidemiolozi, ali i brojke. U posljednje 24 sata testirano je skoro 13.000 ljudi, od kojih je pozitivno više od 1.900. Preminulo je 18 osoba, na respiratorima je 139 pacijenata. Trocifren broj obolelih i dalje u Beogradu kao najvećem žarištu. Danas je novo obolelih 531, juče da podsjetimo 490. Evo kako se broj obolelih u Beogradu kretao u posljednjih 10 dana. Najviše pričamo o tome, ali ostaje ono pitanje da li postoji još neki dilema ili smo možda već dovoljno naučili o vakcinaciji. Gošća Hronike večeras je dr. Nada Kuljić Kapulica, jeste tako rekli, evo sad sam učila i naglasak. Dobroveče, dobrodošli, virusolog u penziji. Dobroveče. Prvo sam učila prezime vašeg supruga, sad lepo i kako treba da ga izgovorim. Dobro, šta kažete vi? Jeste li vi zadovoljni? Nekako smo svi počeli da se igramo doktora, mnogo čitamo. Znamo li mi dovoljno o vakcinaciji? Šta je ono što još treba da saznamo? Ne znamo sve, niko ne zna sve. Možda je Aristotel u svoje doba znao, ali ne zna se sve. Međutim, ono što se zna i što i doktori i ne doktori ponavljaju, da je vakcinacija apsolutno jedno suvereno sredstvo u borbi protiv posebno virusnih infekcija. Virusi su moj domen, prema tome, kod virusa nemate lekova, ima ograničen broj lekova za određene viruse, ali uglavnom tamo gde je potrebno, tamo se sprovodi vakcina. Sad ću vam se podsjetiti na nešto i da podsjetim neke svoje kolege na jednu priču koja mi je pala na pamet kad sam odlučila da dođem kod vas. Znate, kad sam ja studirala medicinu, ali i generacije studenata pre mene i posle mene, svi oni što su u dosta dugom vremenskom periodu prolazili na vežbama infektivne klinike, one iste infektivne klinike gde su se sad najteži bolesnici lečili, zapamtili su malog Stevicu. Bio je to dečko koji je bio totalno paralizovan, koji je ležao u jednoj sobi na veštačkim plućima koje su tada izgledala kao neka gvožđurija, je to bila jedna skalamerija velika. To dete, mi smo svi prolazili pored njega, to dete koje se razbolelo kao malo, znači od dečje paralize, ostao paralizovan i on je proveo čitav svoj radni vek na infektivnoj klinici, na veštačkim plućima, tako što je tamo odrastao, tamo je učio i tamo je umro. Nažalost, u to doba nije bilo vakcine za dečju paralizu, odnosno za poliomelijetes i dosta, ne samo on, nego dosta dece su u tokom života tako završile. Zahvaljujući, međutim, kasnije vakcinaciji,
Polio je praktično nestao, deca su sada bezbedna, a Svetska zdravstvena organizacija, ja mislim, od 90. godine počela čak i eradikaciju polija. Šta znači eradikaciju? Zahvaljujući vakcinaciji, sada će polio sa zemlje da nestane. I sada trenutno mi imamo, zahvaljujući vakcini, da polija ima samo u Aziji, dok su svi ostali kontinenti, znači, slobodni polio free, kako se kaže. Pa dobro, u to doba vidite... čak je i naša zemlja imala, samo hoću da kažem, da bi rekla o značaju vakcine, da je čak i naša zemlja proizvodila vrlo efikasnu Torlak vakcinu. Da li je onda u 21. veku pristojno i realno postaviti pitanje da li treba da se vakcinišem? Ne znam kako da definišem to pitanje. Ne, nije. Upravo zato sam to ispričala. Pa ne, vi ste me naveli da vas to pita. Upravo to, ova priča govori o tome da je to suvišno pitanje, da je uopšte razgovarati i protivurečiti vakcini, da je to nešto što nije u skladu sa medicinom. Mi imamo primjera vrlo uspešnih vakcina i njihove efikasnosti. Nažalost, imamo i bolesti i virusa gde ne mogu vakcine ili se u dugom vremenskom periodu nisu napravile. Recimo, sida i hepatit C. Tu nemamo vakcinu, a sida je poznata od 1981. godine. Zašto? Zato što ukoliko su virusi, imaju varijabilan genom, ukoliko su prevrtljivi, ukoliko se brzo menjaju, ali onda korona je vrlo prevrtljiva. Korona ne spada u taj virus. Pa nije toliko prevrtljiva? Ne, nije toliko prevrtljiva. Dobro, dobro. Znači kontrolisano prevrtljiva. Jeste. Onako, pa dobro. Ženski korona, pa onako ženski, pa kontrolisano prevrtljiva. Znate šta, moram da vas pitam jednu stvar. Do nas svakodnevno stižu vrlo oprečne informacije i to se vrlo nekako brzo menje. Ja razumem, istraživanja su verovatno u toku. Prvo kažu ovako, žene koje planiraju potomstvo ne treba se vakcinišu nikako. Onda posle izvesnog vremena kažu ne, žene koje planiraju potomstvo treba da se vakcinišu jer kad stvore antitela to je bezbedno. Onda kažu, trudnice ne treba se vakcinišu nikako. Pre neki dan čitam da i trudnice treba da se vakcinišu, to se još uvek testira, ispituje, ne znam gde. Kako sada, kome sada verovati, znate, kada vas informacije bombarduju sa različitih strana i one su potpuno različite? Mislim da postoje određene greške inače u svetu, mada su neke kategorije specijalista, lekara već donela svoje uputstva striktno za određene bolesti. Jer ako se prepusti sve na onog izabranog lekara, a posebno na lekara koji je tamo na punktu vakcinacije, taj čovjek će da se zbuni. On će vratiti tog pacijenta kad mu kaže recimo da ima neku bolest. Znači, ono što bi bilo dobro, to je da se donesu opsežna uputstva tačno o indikacijama i kontraindikacijama. Svaki proizvođač svake vakcine koja i kod nas postoji, znači ta lepeza vakcina koja i kod nas, oni su davali, ja pretpostavljam da u njihovim originalnim uputstvima postoje, ali uopštene kontraindikacije i indikacije. Pošto se ovde radi o jednom novom virusu, o novoj vakcini, o vakcini koja se prvi put inače primenjuje, sigurno da tu postoje niz nedoumica i to bi stručnjaci na vrhu, sad ne znam tačno na kojem vrhu, da li svetskom, da li Svetska zdravstvena organizacija, trebali da donesu što striktnija uputstva da ljudi ne bi bili u dilemi. Dobro, a kada vi uporedite ono vreme kada ste vi radili i funkcionisali, evo čuli ste koliko se građana prijavilo, vidite kako teče vakcinacija, jeste li zadovoljni? Jesam. Jeste? Zadovoljni i odzivom? Jesam, za sada jesam, samo ako se tako nastavi. Dobro, koliko mi treba građana da vakcinišemo u zone koji su preležali? Pošto od početka, kako je krenula ova korona, mi pričamo o tom kolektivnom imunitetu, da bismo mogli da kažemo, sad možemo bar malo da predahnemo. Pa to ne zna niko. Jedino, uvek ja pravim poređenje sa starim korona humanim virusima, otprilike koja je imunost na njih bila, pa u odnosu na njih, a ako tako gledamo, onda bi trebao imunost da bude između 60 i 70%. Da se vakciniš. Da, kolektivni imunitet, znači i vakcinisani. Dobro. I oni što su preležali vakcinu, tako da bi, ako izračunate koliko je bilo obolenih, pa ako množite
poklonu puta 10 i ako dodate još koji bi to bio vakcinisani, onda bi došlo otprilike do neke cifre 1,5 miliona. E, dobro, samo da znate, ja sam pitala doktora Kona ono što ste mi rekli za vakcinu. Dobro. To da znate, a još ću nešto da vas pitam. Mnogi su se već vakcinisali, veliki broj građana i kreće revakcina. Period od prve vakcine pa revakcine, koji je to period, mesec, ne znam, ili više dana kada neko može da kaže, e dobro, ja sam sada na neki način zaštićen? To ste dobivali odgovore od raznih mojih kolega svuda i to je uvijek isti odgovor. Ali nije, neko kaže 7 dana posle revakcine, neko kaže 15, neko kaže i sad gde je tu sad sredina? Kada se uradi potpuna, ali mora da se uradi kompletna vakcinacija, znači prva i druga doza, treba da kod većine ljudi stvara se puna imunost posle 15 dana. Od druge doze. Dobro. Međutim, pošto kod nekih ljudi imunni sistem sporije reaguje, onda se obično taj period produžava, znači kod nekog to može da se formira tek posle mesec dana. Ja ću vam to reći zato što smo mi u svoje doba, kad smo pratili, jel postoje parametri da može da se uspeh određene vakcinacije prati, kad smo mi pratili uspeh recimo vakcinacije protiv hepatita B, radilo se tad o određenim odeljenjima vojnih bolnica i Sarajevo i Zagreba i VMA, onda smo mi upravo tako posle treće doze, pošto je tad šema vakcinacije Dobre. Bila 0,1,6, znači mesec dana posle toga mi smo pratili taj imunni odgovor, znali su se standardi koliko mora da bude internacionalnih 20 jedinica i onda čovjek koji je to imao moglo se reći da je kompletno vakcinisan, da je imun. Dobro, razumeli smo vas, vodimo računa i kad primimo vakcinu, minimum mesec dana, a i više posle toga. Hvala vam što ste bili gošće Hronike večeras. Hvala. Počela je završna faza rekonstrukcije Skadarske ulice. Naš Marko Maksimović bi trebalo da stigao u Skadarliju. Jesi, Marko, stigao si. Ne vidim da ima šetača iza tebe, možda ima magla. Kada će radovi biti gotovi? Slađo, gotovo da nema šetača iza mene. Tri su razloga za to. Prvi je niska temperatura, drugi je COVID-19 svakako, a treći, onaj najvažniji, jeste i stanje u kome se nalazi centralni deo Skadarske ulice. Kao što možete videti, verujem, na ovom snimku, dakle, počeo je treći deo rekonstrukcije. Prvi deo počeo je pre gotovo 4 godine. Kako kažu nadležni, ovaj treći deo, nadamo se i poslednji, bit će završen 10. maja. Prvi deo je počeo gotovo pre 4 godine i tada su obećali da će sve kada bude završeno, da će Skadarska ulica zaista biti ono što i jeste i što smo i navikli da bude glavna bojanska četvrt u kojoj je udobno hodati. U ovom trenutku, dakle, gužvi na ulici nema, dopire do nas muzika iz obližnjeg restorana, verujem da je tamo i toplije i uređenije, a da će od 10. maja ovde biti zaista sve kako treba. Čućemo sada i izjavu glavnog gradskog urbaniste Marka Stojičića. Očekujemo da, evo, počeva danas za najbolji 3 meseca, u potpunosti imamo Skadarsku ulicu onako kako je i mi zamišljamo i u smislu izgleda svih objekata. Očekujemo da će i sami ugostitelji urediti svoje fasade koje nisu uređene. Kao što sam rekao, u potpunosti će biti uređena ulica. Ispod ulice deo vodovodne i kanalizacione mreže se menja. Kandelabri, odnosno ulična rasveta, će biti korigovana, odnosno sanirana i cela ulica će zablistati punim sjajem kada očekujemo da će i početi sezona. Verujemo da će od 10. maja biti sve kako bi trebalo da bude, da ćemo se pre svega izboriti sa virusom COVID-19, pa da ćemo moći da uživamo i u Skadarliji, a i na svim ostalim lepim mestima u Beogradu. Slađo. Hvala ti, Marko, na uključenju. A njihov redovan posao sada je drugačiji. Korona je napravila novi raspored. Osim dezinfekcije u Zavodu za biocide rade se PCR testiranja, a uskoro će biti organizovan i punkt za vakcinaciju.
Za ove mlade ljude nema odmora već godinu dana. Iako je korona sve iznenadila svojim pojavljivanjem, spremno su ušli u koštac sa tada novim virusom, dezinfikujući prostore u vrtićima, školama, bolnicama, covid ambulantama, autobusima, ustanovama socijalne zaštite i svim drugim objektima od javnog značaja. Dežurne ekipe Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju nalaze se i danas 24 sata ispred klinike za infektivne tropske bolesti i covid bolnice u Batajnici. Poziv za prvu dezinfekciju dobili su 21. februara prošle godine. Bilo je to vozilo hitne pomoći koje je prevozilo pacijenta na koga se sumnjalo da je oboleo od korone. Ovde se proizvode sredstva na bazi hlora, na bazi alkohola i razni drugi biocidni proizvodi se kod nas proizvode. Takođe se ispituje biološka efikasnost i hemijski sastav biocidnih proizvoda na prisustvo, znači aktivne substance, da li je u propisanoj količini. Vakcinacija građana koja se ovih dana obavlja na Beogradskom sajmu donela je zavodu nove obaveze. Svakog dana od 15 ili 16 časova, u zavisnosti od broja građana, dezinfikuje se prostor u kome su oni boravili. Nije problem u veličini objekta, kažu u zavodu. Najteže je uraditi dobru dezinfekciju onih mesta u kojima se nalaze pacijenti kao što su bolnice i covid ambulante, jer je tada potreban veliki oprez. Građani koji imaju simptome korone ili im je potreban dokument za prelazak preko granice, mogu na ovom mestu da urade i serološki i PCR test, a uskoro će u ovim montažnim objektima moći i da se vakcinišu. Mi smo i ranije radili PCR testiranje, samo naravno ne na koronu, nego, kažem vam, uzoraka tih krpelja i komaraca. PCR metodom se utvrđivalo prisustvo drugih uzročnika zaraznih bolesti, tako da naš laboratorij ima dužu istoriju od korone, ali ljudi nisu znali prosto za to jer je specifično. Sada radimo i to. Uskoro bi trebalo, kao što vidite, i za nas pripremamo punkt za vakcinaciju, da se počne i sa vakcinacijom. Da li znamo kada će to biti otprilike? Ne znamo, mi se nadamo do kraja nedelje. Da podsjetimo, zavod je pre korone obavljao dezinfekciju, dezinsekciju, deratizaciju na području grada, a tako će biti i narednih godina. Ovde su u okviru programa Ministarstva zdravlja vrši monitoring zaraženih krpelja i komaraca koji mogu biti uzročnici lajmske bolesti, malarije i groznice zapadnog Nila. Takođe više od 100 zaposlenih svakog proleća, a sve češće i više puta godišnje, spasava mnoge građane od alergije suzbijajući ambroziju na teritoriji grada koja im pravi velike probleme. Vreme je i za vaše fotografije. Red kiše, red snega, pa onda red sunčanih dana. Sutra, kažu, 15 stepeni u Beogradu. Nije ni čudo što priroda reaguje tako, pa su i procvetale visibabe. Ove fotografije poslao nam je naš redovni gledalac Aleksandar Đurić. Vidite našu e-mail adresu, šaljite nam fotografije i mi ćemo ih objaviti. Evo je preseka po gradovima. Beograd ubedljivo prvi, 531 obolela osoba, sledi Novi Sad sa 112, onda Vranje, Kragujevac, Niš, Kruševac i ostali gradovi. Nema pravila koje korona nije uspela da ospori. Mislilo se da će toplo vreme uticati na smanjenje broja obolelih. Ispostavilo se da to baš i nije tako. Neke zemlje počele su da menjaju strategiju. Popuštanje mera najavljuju u Italiji. Većina Italijana se od juče vratila u restorane i kafiće otvorene do 18 časova, uz maksimalno 4 osobe za istim stolom. Naime, po prvi put posle dužeg vremena čitava zemlja je bez jedne crvene zone. Samo 4 regiona su narandžasta. Ostaje zabranjeno kretanje među regionima, policijski čas je i dalje od 22 do 5 ujutru, muzeji su otvoreni radnim danima, dok su zatvoreni vikendom, što važi i za tržne centre. Skijaški centri još uvek čekaju odluku vlade o tome da li će otvoriti ili ne, dok bazeni sportski centri ne rade i dalje. Italijani su većinom zadovoljni zbog delimičnog povratka u normalnost, dok mnogi smatraju da je ovaj scenario viđen već mnogo puta, te da će uskoro ponovo krenuti da raste broj zaraženih, a narod će opet biti kriv za sve zbog okupljanja. Naime, već sada se mogu čuti komentari o tome da je preveliki broj ljudi na ulicama, dok sa druge strane stanovnici zemlje smatraju da su poštovali sve mere, a sada kada su popustile, ne rade ništa drugo nego se ponašaju u skladu sa onim što je dozvoljeno. Italijani već godinu dana nose maske i na otvorenom i zatvorenom, većina zdravstvenih radnika ima bedž na kome piše da su vakcinisani, a sve operacije koje ne spadaju u hitne odložene su do daljnjeg.
U Italiji je zbog kašnjenja isporuka Pfizerovih kao i Moderninih vakcina došlo do odlaganja vakcinacije ljudi starijih od 80 godina, kojih je u ovoj zemlji 4 miliona i 400.000. Oni će početi da dobijaju prve doze tek nakon sredine februara, ali ne i u svim regionima. Naime, region Lombardije, koji je bio najteže pogođen epidemijom, vakcinišaće ovu populaciju tek krajem marta. Isto tako, bez obzira što je EMA odobrila vakcinu AstraZeneca, čije prve doze će stići sledeće nedelje, Italijanska agencija za lekove izjavila je da ne preporučuje ovu vakcinu ljudima starijim od 55 godina. Ostatak populacije će možda početi sa vakcinisanjem u kasno proleće, ali to je potpuno neizvesno. Jedini izlaz je novi izazov za Anđelku Prpić. Ona je gošća Beogradske hronike. Zdravo, dobrodošla. Zdravo, hvala na pozivu. Da odmah kažem da je premijera filma Jedini izlaz zakazana za 10. Tako je. Je li tako sada, tako 10. februar? To je sad za nekoliko dana. Sledeće nedelje, da. Sledeće nedelje. Ja odavno nisam sa nekim od vas glumaca najavljivala neku premijeru. Evo, nek nam je sa srećom, što se kaže. Nekom je sa srećom, evo, to i ja kažem. I nama i vama što najavljujete i da konačno to sve se vrati u regularne tokove. Jel imaš predstavu kako će izgledati ta premijera? Ne, nemam. Prvo što se dešava u Ušću i to je onako zanimljivo, mada sam čula da to ume jako lepo da izgleda elegantno, bez obzira što je u pitanju tržni centar. Drugo, nekako su svi strašno ushićeni. Gledam recimo po Instagram, ono, po tom nekom prozoru u svet, koliko ima podrške. Aha. Stvarno. I sad ne pričam samo ovo Serdare Vojvodu, to što se mi međusobno ping-pongamo. Ne, pa dobro, ljudi su se uželjeli, očigledno. Tako je, očigledno jesu. To vidim isto, sad ko čemu baba o sapunu, ali vidim i po prodaji karata za predstavu moju Šta me snađe, koju nisam igrala od 9. marta prošle godine, aha, znači skoro godinu dana. I zakazali smo Pančevo 14. i 2. i Beograd 22. u Akademiji 28. I bukvalno su skoro sve karte otišle. Mislim, ima još naravno, ali nekako to jako lepo ide i vidim da su ljudi očigledno željni da se nešto desi. Dobro, i svi se nadamo da eto to nekako mora u nekom trenutku da se vrati u normalu. Ali hajde da se vratimo na ovu tvoju glavnu ulogu i na jedini izlaz. Zato što u ovom filmu, osim što si glavna uloga, ti si potpuno drugačija. Ti zapravo nisi nekako ona Anđelka, sad nećeš da se naljutiš, na koju smo mi navikli. Naravno, da. Mislim, pozitivna si, kako si mi rekla malo, gde si ti videla glavnu ulogu negativno? Tako je, gde si videla negativca da je ovaj u njemu film. Znači, pozitivna si, ali... U pitanju je žanr koji je drugačiji od onog u kome smo navikli da me gledamo i ono što sam i ja navikla na kraju krajeva i da radim, a to je komedija ili nešto eventualno melodramatično, mada uglavnom je sve što sam ja do sad radila, a publika imala priliku da gleda, su komedije. I a ovo je potpuno, ovde nema ničega smešnog, niti duhovitog. U pitanju je thriller i to psihološki thriller, da ne odbijemo žene kad kažemo thriller, znaš, one pomisle akcije, pucačine, neke bombe i to ovde nema. To sam i ja pomislila. Ne, nema ovde toga. Ovde je stvar psihološka, onako igra sa nečim poverenjem, mozgom, emocijama. Onako zapliće se jako lepo sve to do samog kraja. Evo, mi sad gledamo. Evo, gledamo. Sada je ozbiljna glumačka ekipa. Kako ne, moram da pomenem, jer nikako na ovim gostovanjima nemamo vremena, a evo, baš sam se sad dopisivala dok sam čekala da uđem u studiju sa Ljubom Bandovićem i sa Danom Maksimović, koji su, pored mene, takođe glavni likovi u filmu. Dana mi igra svekrvu, a Ljuba igra inspektora. Kakva je svekrva, Dana? To da ti kažem... dobro, dovoljno si mi rekla. Eto, samo ćemo tako, da. Zatim igra Sonja Kolačarić, Janko Voldorović Popović, imamo pojačanje iz Hrvatske, imamo pojačanje iz Makedonije, Nikola Ristanovski i Toni Mihajlovski, Nives je takođe pojačanje iz Splita, Milena Predić, moja draga, ona mi igra Što mu to dođe za ova ili nešto tako, da. Super je ekipa, svi su, onako se maksimalno smo se dali. To je onako nešto se zove kao mali film, tako je krenulo, ali zapravo se pretvorilo u veliki film. Da, ispade lepo i ozbiljno. I meni je onako bio veliki izazov da stanem prvo rame uz rame sa svim tim ljudima koji su etablirani i u tom žanru i generalno u našem poslu, a drugo da sama sa sobom kažem ti to možeš, ajmo sada, i lepo sam se pripremala ozbiljno
i sa psihijatrima na toj ulozi radila i sa rediteljem, se dogovarala sa piscem, bila danonoćno u kontaktu. A šta si ovde mislila? Kako si ovo rešila? A čekaj, si imala malu tremu, priznaj. Imam i dalje. Imaš i dalje? Da, imam neopisivu tremu. Baš evo zbog toga, zato što je uglavnom svaki prvi komentar, a mi smo tako navikli da si ti zabavna. Pa dobro, vidim, možda je ovo način da mi sa tebe vidimo potpuno drugačije. Ne, ba, ali u suštini ja zapravo ni ne želim da mene neko ne vidi ili ne vidi nekako, razumeš me? Ja jesam neko ko nosi energiju sa sobom i ja to volim da u ljudima probudim raspoloženje, mislim, to je meni duševna hrana. Ovo mi je bio izazov i naravno vola bi da se otkrine, da se otkrinu ta vrata, da možda bude još takvih izazova, jer isto kao i tebi kad bi ti sad dao neku potpuno drugačiju emisiju, jel? Iako je ovo nešto čemu ti si maestralna i barataš i što smo svi navikli, ne znači da ti ne bi bio izazov da se ne bi osjećao dobro da, u tom. Dobro, da, pa spremala bi se isto koji i ti. Ali čekaj, moram da te citiram sad. Serija koju radiš za RTS, ne znam da li snimim do kraja, Radio Mileva. Snima se još uvek. Ja sam sa Olgom pričala. Olga je naravno Radio Mileva, mislim što je prosto za očekivati, ali mi je potpuno jasno zašto si ti našla tu. Je li tačno da si ti izjavila sledeće? Kada sam čula ko je ovde glumačka postava, ja sam rekla, je li treba ja nekom nešto da platim da budem deo ove ekipe. Ja, i to sam rekla za dnevnik. Ili je to izmišljeno? I to sam rekla za dnevnik u pola osam. Stvarno si rekla tako? Da. Zato što stvarno je super glumačka ekipa. Ali stvarno jeste čast. Znaš, kad sam ja mogla da sanjam da ću biti sa Olgom, Brstinom, Kojom, Darom Đokić, Tihom Stanićem i mlađim ekipom Gvero, Bojan Dimitrijević i sad Danene Cvetković, Svetozar ima Anđela Jovanović, mislim, sjajna ekipa, stvarno. Ja sam imala sreću da sam radila sa rediteljem, evo vidimo ga, Jukom, Elmirom Jukićem u Sarajevu na jednoj seriji, tako smo se upoznali i onda je on znao s kim ima posla. I ja znam, pa mi je lakše, ali generalno je to, mislim, sad uzmete i uopšte gledate samo Olgu sve vreme. Mislim, to je božanstveno, što bi ona rekla. Jeste, ali ona je fenomenalan lik. I baš uživamo stvarno na setu. I meni kad je ovo da bude gotovo? Sljedeće godine proće bi trebalo se emituje, ako se ne varam. Sljedeće godine? Pa jel da? Ma jok bre, evo sad dok završite ovo nešto drugo što emitujete. I sad kreće? Eto nas. A, pa ja jedva čekam, izvini, onda sam ja to nešto pogrešno shvatila. Jedva čekam, onda ćemo se družiti. Da. Želim ti mnogo sreće na premijeri. Hvala. Da prođe onako kako treba da izgleda, bar da liči na one sve premijere od ranije. Pa vidi, potrudit ćemo se, ako ništa drugo, to letom. Bar izgleda, to letom, dobro. I apropo onog razgovora koji smo vodile malo pre ulaska u studio, lepše izgledaš uživo nego na ekranu. I hvala ti što si bila gošća Hronike. Hvala, vidimo se u bioskopima rade, nisu zamrli ni pozorišta, dođite u sve mere predostrožnosti, vas željno očekujem. Hvala ti. Jedna izložba, Poleksija, volim vas. Dakle, to je naziv izložbe koja je otvorena u domu Jevrema Grujića, remek dela Stevana Steve Todorovića i njegove supruge Poleksije koje govore o ljubavi koja je trajala 75 godina, a ovih dana su pred publikom. Nisu samo četkicama i bojama ispisivali možda jednu od najlepših ljubavnih priča u Srbiji 19. veka. Steva i Poleksija Todorović su punih 75 godina kroz život koračali zajedno. Oni koji su rad Steve Todorovića proučavali, zovu ga Srpski Leonardo, jer je bio i slikar, i vajar, scenograf, profesor koji je predavao desetak predmeta. Osnovao je prvo pevačko i gimnastičko društvo u Srbiji. Poleksiju je prvi put video kada je radio portret njenog oca Matije Bana. Poleksija se umeđu vremenu, kako je postajala starija, i zaljubila u Stevu Todorovića i sa 16 godina, kada je majka želela da je uda za jednog bogatog vlastodavca iz Beograda, ona je svojoj majci odlučno rekla: hoću Stevu, drugog neću. I tako su se Steva i Poleksija venčali. Beograđani su ih često viđali kako ruku pod ruku šetaju do hotela Moskva, gde su uz čašu mleka dugo razgovarali. Manje je poznato da je Steva i stvarao zajedno sa svojom suprugom, koja je bila jedna od najobrazovanijih žena tog doba. Steva je bio zadužen za krupne detalje, za figuraciju na jednom portretu, a Poleksija za detalje, za drapere, za deo garderobe, za nakit, na primer. Takođe, zajednički su radili ikonostase i Poleksija je ostala poznata po tome kao prva žena koja je kompletno samostalno uradila jedan ikonostas.
neka od remek dela Stevana i Poleksije Todorović na izložbi u salonskom ambijentu doma Jevrema Grujića, posetioci će moći da vide prvi put. Posetioci će moći da vide i predmete za mačevanje, dokumenta, fotografije na kojima su zajedno radili. Izložba Poleksija Volim vas biće otvorena do 28. marta. A kakva je trenutna situacija što se saobraćaja tiče? Pitamo našeg Marka koji je na beogradskim ulicama. Marko, ja bih rekla da si ti negde blizu Bajlonijeve pijace. Tačno, preko puta, je li tako? Jeste, kod Bajlonijeve pijace u ulici Cara Dušana u ovom trenutku kao da je nestala ona gužva o kojoj smo pričali na početku emisije Beogradske hronike. Dakle, upravo ovde kao što vidite iza mene, verujem, tek po neko vozilo na semaforu, dakle gužva je nestala, kako smo saznali upravi saobraćajne policije, gužve ima na mostu Gazela i to u pravcu ka Nišu, svi ostali one tačke beogradske koje su redovno, gde je redovno gužva kada je popodnevni špic u pitanju, tamo sada u ovom trenutku nema gužve. Recimo da će već od sutra, verujem, biti mnogo više šetača na ulicama, pošto će za razliku od ovog trenutka, danas u najtoplijem delu dana u Beogradu bilo je 7 stepeni, sada tek nekoliko stepeni iza nule. Za sutra meteorolozi najavljaju 15 stepeni, u nedelju čak 19. Imaćemo lepe prolećne dane praktično u februaru ispred nas. Verujem da će tada biti veća gužva na trotoarima nego na kolovozu. Ono što je jako bitno jeste da savet za sve Beograđane da iskoristite tople dane i da budu naravno oprezni za volanom, jer već negde od 10. februara ponovo ledeni dani u prestonici. Slađo. Hvala ti, Marko, na uključenju. Ovim završavamo današnju emisiju Beogradske hronike. Vi ostanite uz RTS. Ana je sa vama sutra. Ja vas pozdravljam. Vidimo se u četvrtak. Doviđenja.